Evo, želeo se da se izjavi, izvolite, igrao si ovde, igraš za njih, bio si dobar večeras, čestitam ti. E sad, nismo mi bili zadovoljni sudijama, niste vi, u čemu je problem? Ovako, prvo bih čestitao mojoj ekipi jer igramo najbolju košarku, nikom igra bolje od nas. A ti misliš? Ja dajem izjavu, ja pričam moj stav. Što se tiče protivničke ekipe, svaka čast njima, što se tiče pobede, čestitam sudijama na pobedi. Treba da se dobro pogledaju zadnja dva naša napada i zadnji napad Pirota sa mojim raširenim rukama gde dobijam ne samo namerno nego i nesportsku i bukvalno sudije rešavaju meč. Znači jedno sramno suđenje, sramno za košarku, tako da... Dobro, kako objašnjavaš i ovi naši se isto bunili? Pao je skansi, sav je bio krvav, nisu svirali faul. Tako bilo? Ajmo pošteno. Ja ne kažem da su sudije navlačile celu utakmicu. Ja govorim o zadnjim trenucima kad se rešava utakmica. Znači, tad sudije treba da budu što je više moguće neutralni. A da je bilo grešaka u korist nama i u korist pirotske ekipe, naravno da je bilo. Ja sam malo pre rekao i Marku, ovo je trebalo sudije, iskusnije sudije, bolje sudije. Pa, evo iskreno, ovo je jedno sramno suđenje, ako se ovako ovde sudi, onda nova sportska oprema... Nikad se ovako nije sudilo, onda, nesigurno, ovo je bilo nesigurno onda suđenje. Onda nova sportska oprema, što je rekao Bizonovi Skovčanin, da se uvede za košarkaše Pirota ovde, znači pancir, da se uvede pancir, da se ti igrači zaštite od protivničke ekipe. A to li je priča? Onda već nisi korektan, igrao si ovde i znaš da su ovo dobri momci. Ko ovde igra grubo? Upravo zato što sam igrao... Ko igra grubo ovde? Ne, ovo što sam razumeli. Što pancir? Pa da se zaštite, pošto se pirotska ekipa večera štitila, o tome govorim. Sudi je štitili Pirot? Pa šta se desilo zadnja tri napada, naša dva i postavlja napad Pirota? Dobro. Čestitam i pozdravim brata puno. Hoću. Ćao.